dovoljno je to da kažem i da kažem da je direktor osnovne škole Đure Jakšić u Krivelju i znate već o kome se radi, Drago i rado viđen gost u našem studiju. Direktore, dobro vam jutro i dobro nam došli. Jutro i vama, ja sam jako zadovoljan kad sam ovde kod vas. Uvek sam dobro viđen i dobro me ugostite. I uvek s povodom, naravno. Nismo tu nikada bili da pričamo neke prazne priče, vaše gostovanje je uvek pokriveno pravim temama, naravno. Nedavno je završen seminar. Domaćin, osnovna škola Đure Jakšić u Krivelju. Zaista se trudite i što kažem ja, grabite velikim koracima. Možete da poslužite za primer mnogim direktorima ostalih osnovnih škola. Nemojte, samo moramo da se razumemo, ne kao primer kao direktor, nego škola i kolektiv, na to mislim, kao za primer drugim kolektivima. Drugim kolektivima i školama, ali opet neko mora da vodi, je li tako? Kod nas je direktor samo podrška i služba svim nastavnicima i radnicima škola. Znači koordinator, dobro, skromnost je vrlina svakog čoveka, velikog, je tako? Pa skromnost s jedne strane, s druge strane zaista ne možemo da budemo skromni jer imamo izuzetne rezultate i puno radimo. Naravno, zato ste i ovde gde jeste. Rekao smo, završen seminar, Pedagoško društvo Srbije. Organizovali ste bili učitelji? Mi smo, osnovna škola Đura Jakšić je nosilac projekta DILS, podsticajno okruženje za decu, a to finansira Svetska banka, Ministarstvo prosvete i ima tačno broj pod kojim je zavedeno Međunarodna banka sa Svetskom bankom, zajam Srbije koji je uzet. Mi smo ušli u taj projekat među 37 škola u Srbiji u ovom trenutku, dobili smo taj projekat i mi sad, ne mogu da kažem guramo, nego bukvalno gazimo aktivnostima svim predviđenim. Jedna od tih aktivnosti je i održavanje ovog seminara trodnevnog gde je 30 učesnika seminara dobilo sertifikat o položenoj vršnjačkoj medijaciji i dobili su mogućnost da vršnjačku medijaciju primenjuju u svojim školama. Na ovom seminaru bili su nastavnici i radnici osnovne škole Đura Jakšić, mi smo nosilac u projektu, ali sa partnerima, a to su škole Duško Radović i 3. oktobar. I u ovom slučaju i naš stalni partner, naravno, tehnička škola. Znači, ove 4 škole su bile, a seminar je izveden ispred Pedagoškog društva Srbije. Potpredsednik Pedagoškog društva Srbije, gospođa Marina Ostojić, je izuzetno to vodila sa koleginicom Biserkom Svetozarević. Ona je inače samostalni viši savjetnik, isto pedagog, sa dugogodišnjim iskustvom. Obe imaju velikog iskustva i one su nas zaista u petak, subotu i nedelju vodile i osposobile, osnažile, obučile da možemo da radimo sad kao vršnjački medijatori. Šta to znači, da pojasnimo? Pa u najkraćem, znači medijator je osoba koja pokušava između dve osobe ili dve strane koje su u konfliktu da nađi pravo rešenje. Naravno, s tim što ne moraju da budu samo dve osobe, može da bude i grupe, gde se uključuje recimo i više medijatora odjednom u rad i tako dalje. I nama je za cilj prevashodno da se bavimo nenasilnom komunikacijom i da sada sve ovo znanje prenesemo na naše učenike i da učenike i našu decu osposobimo da oni sa decom... Vršnjačka medijacija znači da će možda lakše biti nekome ko ima problem da se obrati i da to iznese svom vršnjaku, koji će kasnije već preduzeti neke mere. Iz prakse je dokazano da učenici više i bolje učestvuju u konfliktnim situacijama, oko smirivanja, oko pomirenja, oko daljeg druženja nego što mi nastavnici to radimo. Da li učenik ili mlada osoba mora da bude baš odličan učenik sa svim peticama ili jako dobar učenik da bi mogao da bude vršnjački medijator ili prosto neko ko ima talenat? Ja sam oduševljen ovim pitanjem, nisam očekivao, ovo je fenomenalno pitanje, ovo su naši nastavnici pred kraj seminara bukvalno tražili od voditelja da se izjasni. Naravno da ne, vršnjački medijator može da bude osoba koja je i komunikativna, ne mora da bude odličan učenik, osoba koja ima određenog uticaja u društvu, osoba koja možda mu slabije ide neki predmet, ali je bolji na drugoj strani, tako da, ili možda
deca izaberu tu osobu, jer postoje recimo učenici koji su jednostavno sa svim učenicima u dobrom odnosu, znači nisu se svađali, nisu se grupisali, nisu se sa klanovima nekim priklonili nekoj grupi ili tako, nego su jednostavno sa svima. Znači ne mora da bude odličan učenik. To je jako bitno, zato što rekli smo, znači da neko prosto ne voli tehničke nauke, ne znam, možda ne voli matematiku, ne voli prirodne nauke i prosto ne može da postigne neki zavidan uspeh, ali zato je s druge strane komunikativna dobra osoba koja širi pozitivnu energiju, jer tako i samo ti može dosta da pomogu. Da, i može recimo da se uključi u trenutku konflikta, što je jako bitno, jer vidite, ima i povučene dece, ne možemo da računamo na njih da se uključe u trenutku kad je konflikt posredi, jer konflikti mogu da budu i baš nezgodni. Naravno, od onih verbalnih do čak i fizičkih. Ne radi se samo o konfliktu između dva učenika, recimo, ili grupe učenika. Radi se o konfliktu između učenika i nastavnika, između nastavnika i nastavnika, između roditelja. Znači, sada je tu već svi činioci su u pitanju, znači svi mogu da budu u konfliktu. Najčešće se dešava i više između roditelja nego između učenika. Pa šta je to sa roditeljima? Da li više navrata smo razgovarali? Krediti, problemi, nedostatak vremena, ne mogu roditelji da se posvete deci kao što su možda mogli ranije. Znači, ovaj tempo nam nameće svima nama, i ja sam isto roditelj, da više pažnje obraćamo nekim drugim materijalnim stvarima nego onim duhovnim ili porodičnim. I onda, što se kaže narodski, puknemo tamo gde bi najmanje trebali. Na roditeljskom sastanku, na primer. Ne samo na roditeljskom sastanku, više se puca ispred roditeljskog sastanka nego na roditeljskom sastanku. Kada bi roditelji više pucali na roditeljskom sastanku, možda bi mi prosvetari dobili inpute za bolji rad. Puno aktivnosti u predstojećem periodu očekuje i učenik i nastavno osoblje Osnovne škole Đure Jakšić u Krivelju. O čemu se radi? Imate lepu najavu za događaj 1. i 2. oktobra, ukoliko se ne varam. Pre 1. i 2. oktobra, da ne preskočimo, u petak nam Katarina Tomić i profesor Bojan Spasić putuju na evropsko takmičenje u Šta znaš o saobraćaju. Katarina Tomić i Bojan Spasić su išli na pripreme sa reprezentacijom Srbije, pre 2 nedelje su bili u Beogradu i na Avali, ovaj vikend su proveli u Niškoj banji na pripremama i to je jako teško bilo i u narednom periodu mi smo Katarinu Tomić oslobodili određenih obaveza u školi kako bi mogla da vežba. Gde će biti to evropsko prvenstvo? Znate zašto ovo hoću da vam kažem? Često kad bude završetak nekog takmičenja, pa vi voditelji pitate decu je li vam bilo teško? Oni kažu, ma nije bilo teško. Sad, nadam se, kad se bude vratila Katarina sa takvim pitanjem, da kaže, nije bilo teško, a svaki dan radi bez prestanka i prepodne i popodne. Znači, izuzetan rad iza nje stoji, profesor Bojan Spasić izuzetno... Dobro, ali ona to voli, pritom radi i tu su rezultati, ne mogu da izostanu, je li tako? Pa rezultati definitivno ne mogu da izostanu iza ovoliko napornog rada. I ljubavi prema tome što se radi. Naravno, i još nešto, kad je to takmičenje u pitanju, ja moram javno da se zahvalim RTB-u Bor, koji je izašao u susret i uplatio nam sredstva kako bi Bojan i Katarina mogli da odu na to takmičenje. A gde se održava takmičenje? U Makedoniji, tačnije u Skoplju. Trodnevnog je karakter i bit će jako teško, bit će puno ekipe iz cele Evrope. Mi vas očekujemo sa Katarinom odmah nakon takmičenja, nećemo da prejudiciramo i da kažemo da će doći sa neka učestvuje. Ovo je najveći uspeh, ne za Katarinu, nego uopšte za našu opštinu i za Timočku krajinu. Ovo nikada nismo imali. I da nas predstavi onako kako hoće, verovatno, da u pravom svetlu predstavi svoj grad odakle dolazi, a da li će tu biti neko prvo, drugo ili treće mesto, nebitno je, bitno je da će se Katarina tako naći na evropskom takmičenju, a odmah nakon toga i u studiju televizije Bor, da porazgovaramo sa njom i o njenim iskustvima i sa njenim nastavnikom. A Vlado, šta će to biti 1. i 2. oktobra? Opet ćete biti domaćini, takvi organizator čega? Da, bit ćemo domaćini Republičke smotre Saveza orača. To je dvodnevno takmičenje i doći će ekipe iz cele Srbije, znači učenici sa svojim mentorima i profesorima, uglavnom škole koje imaju đačku zadrugu i koje se pripremaju za ovo izuzetno teško takmičenje.
mi godinama učestvujemo u kontinuitetu na tom takmičenju i moramo da istaknemo da smo prošle godine bili pobednici. Znači, mi smo prošlogodišnji pobednici i na osnovu toga smo dobili ulogu ovogodišnjeg domaćina. Mi vršimo velike pripreme i za nas stoji veliki rad. Nadamo se da ćemo uspeti da opravdamo ulogu domaćina. Očekujemo veliki broj gostiju i nadamo se pomoći velikog broja, pre svega firmi iz grada i opštine Bor, RTB-a, RBB-a koji participira na našem prostoru, ali moram naglasiti da smo mi već podeljeni u mnogobrojne grupe u školi, znači po 3-4 nastavnika već su dobili zaduženja i svako svoj deo ima. I za kraj, Vlado, ste opasan direktor? Ne, nisu, to u stvari bolje da pitamo moje kolege. Da se sklanjaju učenici kada se ide negde na hodniku ili ne? Ne, kod nas je u pravom smislu reči demokratija, tako da lakše nam je da se dogovaramo nego da ja naređujem, recimo, onda bi možda bio opasan direktor. Opasan direktor. Ništa, puno uspeha, mi ćemo da propratimo i Katarinu kad se bude vratila i naravno to takmičenje orača Srbije, tu smo uvek i da vam pomognemo i naša saradnja je zaista na zavidnom nivou i tako će i ostati. Mi imamo sa vama partnerski odnos još iz projekta Škola bez nasilja i to je u kontinuitetu, ja se zahvaljujem puno zbog toga. A sve zarad dece, je li tako? Naravno i zdrave budućnosti. I radi promocije cele naše opštine, što je jako bitno. Naravno, da radimo na obrazovanju i na vaspitanju naše dece, koja zaista nisu ni za šta kriva, prosto, je li tako, kako u vremenu živimo. Kriva su što prave velike rezultate, a mi nekad ne možemo da im izađemo u susret. Tako, nadam se da će u narednom periodu da se i ta greška da bude ispravljena i da ljudi koji imaju mogućnosti dobiju i sluha za dobre stvari. Vlado, hvala još jednom što ste bili gost u jutarnjem programu televizije Bor, a fudbaleri Borske Slatine iskoristili su utakmicu sa